Evo nas, posle dužeg vremena, usudio bih se reći, u društvu gospodina Vladimira Čičarevića, predsednika Udruženja roditelja nestalih beba Srbije, a kako sada vidimo i novu političku zvezdu na našem nebu, tako da u tom maniru, gospodine Čičareviću, hvala vam puno što ste izdvojili malo vremena, popričajte sa nama. Zadovoljstvo je moje. Ja za početak moram da primetim da ste malo poradili od prošlog puta, da ste malo promenili imidž. Malo ste bili autoritarni, gledam ove druge emisije u poslednje vreme koje ste davali, vidim da ste se, da ovako se obločite i govorite kao jedan vagabundo, malo ste došli, što bi rekli, klinici na drugi level. Pa dobro, to je, ovo što tiče izgleda, ja sam uvek volao da to bude kako treba, pogotovo kad sam krenuo celu priču vezano za nestale bebe, ja mislim da sam na svakom svom intervju bio u drugom modelu i drugoj kravati, a što se tiče kilaže i ovog izgleda, mislim da sam jednoj emisiji dosegao maksimum kad mi ispo stomak. Mislim da smo posle ručka kod Vanje Bulića smo gostovali, ispo mi je stomak, znači pomerila mi se košulja i to je onako bio jedan dobar znak da trebamo ozbiljno poradimo na svoje kilaže, tako da eto, mi zbog zdravlja najviše, nema veze to sa stylingom i restylingom. Dobro, vi ste skromni i da tako kažem kao svaki političar, onako. Još nisam polako. Da, da, da. Pa ne, ja mislim da jeste gotovo, sad ste već i stranku deklarisali, ali tako vidim da imate i pristalice i polako se određuju neke. Tako da to ime, one koji su gledali zajedno, sad kad smo se spremali za ovaj razgovor, svi smo primetili da prosto vidi se da se spremate za nastup. Vidim da sad svi spremeno se ti neki izbori, svi šuškaju o tome. Tako da... I jeste Udruženje roditelja nestale beba Srbije i Udruženje roditelja nestale beba Vojvodine napravilo, da kažem, koaliciju, to se tako kaže. Rešili smo da uđemo u politiku i ja sam u nekim svojim pređašnjim intervjuima objašnjavao ovim, da kažem, koji nisu politici, koji osuđuju politiku da je kurva i da to ne valja, da je to ružno. Malo smo to pojasnili da je politika zapravo uređenje našeg života, naše okoline i slično i da postoji jedna nasušna potreba da se svi bavimo politikom kako bi tako napravili naš život da bude kvalitetniji i bolji. Tako da sve po pitanju trgovine decom, po pitanju borbe protiv pedofilije, po pitanju raznih borbi, mi ne možemo ništa da uradimo ako nismo u parlamentu, tako da eto, Bogu hvala, nismo naše diplome kupovali, školovali smo, pametni smo, a da opet kažem, nije ni neko merilo koje koju školu završio, prosto zamena za reč politike, uređenje i državi su potrebni pametni i inteligentni i pošteni ljudi da se bave politikom, tako da meni sad, na primjer, skoro smo pričali baš kako ćemo te biografije da radimo, rekao sam namjerno išao na tu varijantu da se uopšte ne govori škola, mislim, ono da, mislim, prosto sad posle svega ovoga kupovanja diplome naših ministara, njihovi doktorati i slično koji su proglašeni plagijatima, ono, meni je stvarno ono glupo da me neko pita, ono, da ja nešto kao se pravda nekome koju sam školu završio, jako sam završio, ali tako da, mislim da generalno da je vreme za alternativu, ne za opoziciju, ne za poziciju, mislim da je vreme da se pojave sada. Prvo je pitanje bilo šta vi iz domena nestalih beba tražite u cijele ove priče, a onda smo imali tu jednu ozbiljnu debatu gde nije samo pitanje ako ćemo, kad kažemo, nestale bebe, pričamo o trgovini decom kao temi broj 1 u Srbiji, koja je po mene najozbiljnija i najintrigantnija tema u svemu ome. I da li mi možemo da preuzimo Ministarstvo poljoprivrede ili ekologije, da li imamo mi ekipu ljudi za to, znači mi smo apsolutno napravili, da kažem, sastav ljudi koji su po meni, slobodno mogu da potrebni reći, najelitniji od cele ove priče, ljudi koji su zaista u struci, ljudi koji zaista poznaju sve, da kažem, sfere svih ministarstava nadležnih u Vladi Republike Srbije, tako da to uopšte nije problem. Ali opet ja kao neko, eto, ko sam, da kažem, guran relativno prvi plan, ipak bi trebao da budem neko ko će da povede celu tu priču, da pojasni ljudima zapravo zašto ulazimo, ko smo mi, šta smo, da se jednostavno daju neke informacije po pitanju svih tih, da kažem, stvari koje smo izneli u javnosti, da zašto ulazimo u politiku, koji su porivi,
koje su potrebe i slično, tako da mislim da će to biti okej. Okay. Mislim da je to sasvim jedna onako zdrava priča i nova priča i mislim da ćemo da se svidimo narodu, ono, to mi je najbitnije. Bitno je da se svidimo, to mi je ono... E sad ono što upada pomalo u oči, da li ste vi novi enfant terrible srpske političke scene, da li ste zamena ili alternativa za, ne znam, Čedi, onda Bošku, tim nekim momcima koji pokušavaju da budu malo drugačiji, malo agresivniji. Jer vi ste poznati po ovim nastupima i u Skupštini, i god se pojavite, imate dosta taj neposredan i neformalan ovaj način obraćanja gde jednostavno energično zahtevate rešenje nekog problema. Pa, lepo su mi rekli, politika je kurva. Za mene politika je lepa stvar. Ja nemam, ne snishodim ničemu kada je pitanje trgovina decom, kada je pitanje o zlostavljanju, maltretiranju naroda, dece i ostalo. Dakle, moj način je isto na ulici, kada bi neko video nekog maltretira, postupio bi isto kao cepanje onog zakona u Skupštini. Dakle, politika kao alternativa nekog lepog i diplomatskog ponašanja, za mene to ne postoji, nisam diplomata, ne ponašam se kao da šta je diplomatija. Diplomatija je kad vam neko bombarduje zemlja, vi odete pa skinete gaće. Ja ne bojim se time. Znači, sve ono što se tiče, ako vidio da vama neko ćerku maltretira na ulici, ja bih prišao, znam kako bi postupio kao pravi muškarac, tako, ne bi ja s njim razgovarao ništa. Jer sa nekim ljudima morate razgovarati jezikom koji oni razumeju. Dakle, cepanje u Skupštini, vređanje političara, ne da vređanje vređanje, nego, da kažem, neki opisni pridevi kao što je to moralna nakaza, kao što je to lopuža, prevarant, lažu, meni su svojstveni u smislu jer čovjek koji izađe, koji je obećao u predizbornoj kampanji da će da reši problem nestale dece, onda posle 6-7 godina dođemo od toga da on prstom nije mrdnu, za mene je na najobičnije moralna nakaza, jedan prevarant. Nema uopšte kompromisa. Čovjek sam, ja nemam, mene moj duhovnik učio da sa đavolom nema kompromisa. I nema kompromisa uopšte sa ljudima koji se bave tim đavoljim poslom, znači gde se apsolutno aminuje i maltretiranje dece, sad ova prisilna vakcinacija dece sa ovim prokletim COVID vakcinama koje su neispitane, koje su pune grafenoksida i raznih nanotehnologija. Dakle, prosto moj način komunikacije je vrlo otvoren i nemam što da ne uvijam u obladu, prosto, a i da sam agresivan, jesam. Agresan sam u tom smislu kada vidim da neko nekoga maltretira, da ću ja biti još 10 puta agresivniji. I to se na kraju pokazalo kao vrlo jedan efikasan način komunikacije sa idiotima. Izvinim sad što moram ovako da koristim neke neprimene reči, ali ne znam, nemam drugi zamenu za to, ali... Prosto nismo nikakva ni zamena, mi smo mi i mi smo narod ove zemlje. Ja sam čovjek koji živi u ovoj zemlji, ja sam čovjek zapravo koji živi na zapadu, ali ja nemam drugu zemlju. Moja zemlja je Srbija i koliko god mi to tamo uživali, sve kako ja tu imam lepo kažem, uživali sve te blagodati zapadnjačkog života i putovanje i dobra kola i telefoni i ne znam, sad taj lagodan život tamo, opet ću da kažem, hiljadu puta ću ponoviti sletanje kada preletite okean, kada prođete sve aerodrome sveta od Njujorka, Los Angelesa, Chicaga, Bostona i kada preko Ciriha ili Frankfurta sednete u avion i čekujete tih sati i po vremena da prođe sletanje na beogradski aerodrom, za mene nema cenu. Sletanje u moju zemlju, sletanje u moj grad je za mene nešto neprocenljivo. Kamoli kad iđem iz aerodroma i kada udahnem taj moj beogradski vazduh i ne dam ga ni za šta, ne dam moju zemlju ni za šta, zaista. I postoji, opet kažem, ta nasušna potreba da mi koji imamo hrabrosti da iđemo se borimo sa ovim pošastima i sa ovim, nazovimo političarima, nazovimo ljudima, a drugačije ne znamo da razgovaramo nego na takav način. Da li ste vi onda nešto novo što se ubrizgava u srpsku politiku, a to je pilot ste, mladi ste, onako da kažemo, pazite malo na izgled, imate se tu taj nadrkani stav, da tako kažemo, ono, jednostavno pravi lik iz nekog američkog filma, hollywoodske neke produkcije, sve je samo film, nije samo gluma, nije, znači, to je jedino što mogu da, a što niče izgleda, i da kažem, mog pilotiranja, jedina stvar koja možda me razlikuje sa tim političarima, ja svake godine imam u medicinskom centru u Srbiji, imam lekarski i nas psihijatri tamo pregledaju, tako da ja ne mogu da dobijem da mi produžim letačku dozvolu ako imam neke psihičke probleme. Tu je možda eto nešto čime ću se ja u narednom periodu hvaliti, je li tako? Koliko je zahvaliti se, biti normalan,
Ako ja sam normalan i hvalite se s time, ne znam. Pa, ne možete da prevarite, kada je u pitanju vazduhoplovna medicina, ne možete prevarite nikoga, jer bi do sada bilo mnogo mrtvih. Znači, ja sad možda malo pretencijalno što pričam o ome, ali kada imate čoveka, kada imate u skupštini decu koja odlučuju po znacima navoda našoj sudbini, kada imate državu koja je servirala neispitane vakcine koje ubijaju našu decu i mnogo ljudi umrlo posle tih vakcina, oni vrlo dobro znaju šta se nalazi tim vakcinama, onda meni kao normalnom čoveku jedino pada na pamet da se radi o brutalno nenormalnim ljudima. Da se radi o ljudima koji imaju određene psihičke smetnje i ti ljudi trebaju da idu ne u zatvor, nego prethodno na lečenje. Dobro, a kažete mi, vi ste rekli, da, nismo rekli kako se pokret zove. Nestale bebe, promjena sistema. I ko je sve u tom vašem pokretu, kako ste rekli, imaš upreste elitu, je sve, ko je sve pripadnik? Da, radi se, kao što sam malo preko s početka priče, dva udruženja su pokrenule celu priču, udruženje Roditelj Nestale Beba Vojvodine i Roditelj Nestale Beba Srbije, gde je kolega Ana Pejić. Tu se nalazi dosta ljudi u kojima ja sad ne mogu imena i prezimena da govorim iz hiljadu jednog razloga, ali zaista ono što mogu da potvrdim, to su ljudi zaista iz branše. To su ljudi koji za sebe imaju i naučne radove, to su ljudi koji za sebe imaju i profesori su. I radili su u državnim institucijama kao vrlo eminentni ljudi koji imaju rezultate u svom radu, da li je to pitanje bezbednosti, da li je to pitanje ekonomije, poljoprivrede, zdravstva, socijalne politike i mislim da ti ljudi, kad budemo pravili tu veliku konferenciju, ti ljudi će svi biti predstavljeni javnosti, znači da prosto da se vidi ko je šta je. Nije to nikakva tajna, nego prosto nemam sad ovog momenta dozvolu da li da ih spominjem, jer još nismo još definisali neke stvari. To bi trebalo sad početkom septembra, mislim da bi trebalo da se izađu u javnost komplet, cijela ekipa ljudi da se predstavi. Vi ste često spominjali u ovim intervjuima do sada mentalno retardiranu elitu koju mi posjedujemo sada na ovim prostorima, političku elitu. Ne, prevashodno moja, taj opisni pridev je moralna nakaza, a mentalno retardirana i dobro, to je da kažem više kad se možda malo uzruje tokom davanja izjave ili intervjua, onda spomenem tako, ali mislim to je malo neodređeno. Ali moralna nakaza je za mene najbolji opisni, da kažem, pridev za nekoga. Pa dobro, da li se plašite da vremenom ćete vi postati deo tih mentalno retardirane elite, s obzirom da pretendujete, a sad ste rekli da ste skupili elitu, a elita ko je elita? Vrlo relativno. Pričamo o eliti koja je trenutno na vlasti, pričamo o eliti koja, ako Bog da, će doći na vlast. Dakle, ja ne mogu da govorim i da kažem šta će taj neko tamo iz domena socijalne politike koji je u tom, da kažem, toj sferi, da li će taj neko postati moralna nakaza ili neće postati moralna nakaza, dakle, ovo je jedan ceo aparat, mnogo ljudi. Ja zasigurno sa svojim izjavama i svojim postupcima ne mogu nikako biti moralna nakaza, zato što pre svega ne lažem i nikada ne obećavam i nikada nešto nisam obećao pa da nisam ispunio. Dakle, moj intervju i moje izjave se svode na to da sve što kažem da stojim odgovorno iza toga, i verovatno da bi se to ispitalo, to je možda bilo jedno hapšenje moje pre nekih možda dve nedelje ovde u Novom Beogradu, koje je bilo majestralno sa šest inspektora, gde sam bio, gde mi se stavlja na teret krivično delo širenje panike i nereda, zato što sam u jednom intervju rekao vezano za MMR vakcine i za COVID vakcine, i tužilac me pitao da li ima dokaze za to. Tako da sigurno neću, milion posto neću ispustiti moralna nakaza, jer od ovih trenutno moralnih nakaza na vlasti, ja mislim da prosto ne postoje nijedna ličnost koja može se takmičiti s njima. Cenite da, recimo, kada bi zamenili sa opozicijom, na primjer, hipotetički, da bi oni bili, da oni ne bi bili na nivou na kome su ovi danas na vlasti? Trenutno opozicija da zameni poziciju. Pa recimo hipotetički, jer kažete nema niko gore. Hipotetički, opozicija, ja nemam nikakav stav o njima, za mene su oni isti po pitanju tih izjava, po pitanju apsolutno njihovog djelovanja, jer ja hiljadu puta sam rekao da sam ja kao Đilas izveo 200-300 hiljada ljudi kao prošli put na ulici, ja bih promenio istoriju. I ne može niko da mu ubedi da Đilas ili ne znam ko od tih ljudi tamo iz opozicije nije znao šta radi. Dakle, mi smo svi dovoljno pametni da šetanje i širenje krvnih sudova nogu da nas neće dovesti do promene, već da one moje čuvene teorije da treba da se blokiraju svi mostovi u Beogradu i u Srbiji, da treba autoput da se bukvalno da se izađe narod i da ga blokire, da tu stojimo dok se nešto ne promene.
I samo da ostavimo jednu trku. Jasno da je to neizvodljivo. Ne, to je apsolutno izvodljivo. Ne, blokirati autoput, to nisu čak mogli ni crvene beretke. Pa, crvene beretke je, crvene beretke, ne, ovako, pre svega da idemo na varijantu da kad mi se nešto kaže da ne može, da meni, moj mozak ne prihvata, moj duhovni mentalni aparat ne prihvata da nešto ne može. Znači, ja sad ako bi napravio kampanju 3 meseca i rekao Branko most, Gazela, Želički most, da se, znači ne na most, nego početak i kraj mosta da se blokiraju i da se ostavi samo traka za hitnu pomoć policiju i vatrogasno vozilo, ja verujem da bi za 3 meseca izveo jedan određeni narod na ulicu, ali to uopšte nije moja neka, da kažem, neka ambicija da izvodim ljude na ulicu. Barem ne za sada. Tako da nešto ne može, sve se može kad se hoće, a zašto kažem da se može? Pa upravo iz tog razloga što vi kroz vašu kampanju, kroz vaše delovanje u medijima, vi zapravo stvarate neki svoj integritet, jer tako u javnosti da vam ljudi veruju, pre svega. A ja sam zaista neko ko je, makoliko pretenciozno zvučalo, u svom društvu, u svojoj okolini, porodici, spadam u kategoriju ljudi koji je obraz pre svega. Dakle, nikada nikoga nisam prevario, nikada nikoga nisam slagao. Sve što sam govorio svih ovih godina u medijima stojim odgovorno iza toga sa dokumentima. Da, država između ostalog stoji za trgovine decom, narkoticima i slično. Tako da ja mislim da ne da može, nego je potrebno, mnogo malo je potrebno, ali ja nisam ovog momenta trenutno nesposoban, nego nisam fizički slobodan da bi napravio tako nešto. Znači da napravim kampanju 3-4 meseca i da kažemo ok, idemo, što bi naravno izazvalo seriju konferencije za novinare, odnosno za štampu, gde bi se zvanično objavili neki podaci, gde bi se zvanično objavili neke stvari koje narod nije mogao da vidi u mainstream medijima i naravno tog momenta da pozovete narod izađe na ulicu da se bori. Ali opet kažem, pre svega na dobra organizacija. Dobro, ali aj se da malo, lepo je to sve što ste rekao, aj malo da ozbiljimo stvari. Evo, hipotetički. Pošto sve je bilo neozbiljno. Pa ovo je sve na nivou kako Mali Đokić zamišlja da će blokirati 3 mosta u Beogradu. Ko? Mali Đokić. Kako onda recimo, evo hipotetički, ok, vi sad zakažete gomilu tih konferencija za štampu, koji će vam o to mediji da prenesu? Mediji su najnebitniji u cijeloj priči. Kome ćete vi tu da... A mediji su najnebitniji u cijeloj priči. Najnebitniji su cijele priče. Da li su opoziciju objavljivale mainstream medije kada smo trebali da izađemo na ulicu, kada smo Onomad izlazili na ulicu? RTS ga sigurno nije objavio. N1 ga sigurno nije objavio. Prva Srpska ga sigurno nije objavio. Znači sve su odrađivali, sad se cijele, svi mediji se zapravo, cijel taj medijski prostor se zapravo svodi na internet, na alternativne medije kao što je vaš. I, na primer, za neke moje intervjue, jedna grupa iz Vlade Republike Srbije, nije bitno koja je, zato što će vrlo lako će se naći koja, ako budem rekao, njihova Viber grupa, na primjer, da ih ima negde možda 150-200, je apsolutno šerovala i komentarisala vrlo pozitivno neke moje videe po pitanju korone, po pitanju trgovine decom i slično. Ima veze sa ministarstvom unutrašnjih poslova, ima veze sa ministarstvom za zakonodavstvo. Tako da, oni koji trebaju da vide, penzioneri neće vidjeti, jer jako malo je penzionera na alternativnim medijima, odnosno na internetu, ali mlada, znači da kažem, ova mlađa populacija, pa čak i ova malo starija, otprilike 40-50, su zapravo ovo svi na internetu. Tako da ja apsolutno, da li znate koliko je objavljeno informacija po pitanju zakona o nestalim bebama u alternativnim, u mainstream medijima, pa svega možda pet priloga je rađeno. I to je jako malo propraćeno, ali zato na društvenim mrežama, na Facebook, Telegram grupama to bilo veoma rasprostranjeno i šerovano, kako se to stručno kaže. Tako da ja mislim da ti mediji meni lično, iz nekog mog iskustva, apsolutno ne čine ništa. Mene za evo od danas pa narednih 3 meseca da radimo neku kampanju, ja mogu to da dokažem na svim mogućim nivoima da mainstream medijima apsolutno ne bi ništa. Iz prostog razloga što sam dugo godina radio kao novinar na televiziji i znam kako se pravi košuljica za vesti, znam kako se prave prilozi, znam da mi daju čak dnevno sat vremena prostora, moramo shvatimo da ljudi previše malo gledaju TV. A da je mnogo više na telefonu, tabletu i uveče kada legnu da scrolluju, da vidiš ti ima novo. A kažite mi, ovo što ste sad ispričali, dva pitanja se nameću. Jedno je da negde sad ste rekli da imate podršku jednog dela određenih ministarstava, odnosno jedna od bitnijih poluga vlasti, je li tako? Da. Pa ko onda stoji za vas?
I za mene, ne, pa ne, ne stoji sigurno, nijedno ministarstvo je država, van svake pameti. Ja pokušam državu da srušim, a da, mislim da oni stoji za mene, to nije to, ono, Marinika Tepić i Đilas priča, mislim. Svaka čast njima. To ono što sam ja masu puta govorio, ne treba globalizovati, generalizovati stvari, znači da iza u ministarstvu unutrašnjih poslova, gde smo imali svedočenje naših ljudi da je policija, da su neki određena službena lica tražila do 10.000 evra da im roditelji daju jedna porodica dnevna da bi rekli da je njihovo dete, odnosi se na domen trgovine decom, odnosno nestali beba. Dakle, obzirom da postoji takva nomenklatura ljudi u policiji, zakonodavstvu i u drugim ministarstvima, to ne znači da ovi drugi nisu dobri i da to ne vidim. I prosto, jednostavno, kako bih rekao, evo moj ulazak u Palatu pravde, na primjer, među one divne žene dole na šalterima, gde zaista, apsolutno, 5-6 žena stvarno doživim, moram priznam, svaki put šok, pozitivno, naravno, gde toliko ispričaju se sa mnom, svaku moguću informaciju daju, znači, zaista, sam za sve ove godine pokušavao i mislim da sam uspeo da nekako izgradim sebe u smislu da budem prepoznatljiv kad je u pitanju borba protiv trgovine decom i sve što ima veze sa eksploatacijom, maltretiranjem, zlostavljanjem dece i da sam u tome uspeo. Sad druga priča je negde moj uspeh kada pričamo o koroni, da je mene jedna izjava Aleksandra Vučića užasno iznervirala, to je kada je rekao, kada se gradila COVID ambulanta, COVID bolnica, mislim u Kruševcu, da je rekao, sjajno, sada će se naša žena ovde porađati. E, to je zapravo bila rečenica koja mene potpuno svičovala i okrenula, znači da krenem da ispitujem ovo i da se borim za to da ljudima, mladim roditeljima, dam do znanja i potkrepljeno dokumentima i dokazima da to ludilo ne rade, da niko normalno ne treba svoju ženu da odvede u COVID bolnicu da se porodi. I onda smo krenuli da istražujemo celu tu priču i onda je usledila konferencija za štampu kada sam bio sa doktorkom Jovanom Stojković i Ćustićem, gde sam tada prvi put i rekao vezano za PCR test, pošto masa ljudi nije kapirala šta je PCR test i znala uopšte ko stoji za svega toga. Tako da mislim da sam ljudima dao do znanja i da sam dao neke informacije koje su vrlo korisne danas i koje se sada, evo, uveliko se već priča o tim informacijama, koje trebaju zapravo da spasu život i nekome da spasu zdravlje. Tako da, iza mene stojim ja i stoji moj duhovni čuvar koliko sam dobio na svom krštenju. I sam Bog, i niko više, i moja supruga, koja danonoćno prati šta ja radim. E sad, ja moram da vas pitam nešto dobro. Ajde, neka bude da zablokirate sva 3-4 mosta koliko sad imamo već u Beogradu. Hajde da to može tako, hajde da se sve to desi, hajde da imate moć koju imaju taksisti da blokiraju grad i da im se ispune nerealni zahtevi. Smenite režim i šta onda? Preuzima se vlast. Potpuno sa ljudima koji mogu odmah da uđu u ministarstvo da preuzmu državu. To su ovi isti koje zapravo ne možete da imenujete? Ne, ovog momenta nemo. Za 10-15 dana ćete imati sve imena. Što ono, nemam dozvolu od njih i prosto... Da, okej, kapiram. Znači, stvarno, ono, malo bi stvarno bilo bez veze, ono, da sad napred dajemo neke informacije, a da možda mi se neko predomisli, mislim, ono, a imam nekog drugog u zameni, tako da, mi smo to podelili lepo po ministarstvima i ljudi su preuzeli tu odgovornost i ovog momenta, faktički, možda se preuzme država. Šta je, mislim, sad, ovog momenta najnesposobni ljudi u istoriji srpskog naroda vode u zemlju. I onda sad kad imamo školovane ljude koji, šta je politika, šta je posao ministra, da poštuje zakon? Nemate nikakve filozofije, dođete na mesto ili šta je smisao i šta je zapravo posao komandira policije ili, ne znam, zamenika javnog tužioca, da prosto se poštuju zakoni, znači imate pravilnik, zakonski akt koji morate da poštujete, znači, dakle, nema to nikakve filozofije kako se vode ministarstvo i država. Da. Znači, ako sam dobro razumeo, oprobani sistem se jaši kurta da izvrši morta. A zovete se stranka promjena sistema? Nestale bi promjena sistema. Pa gdje je tu promjena sistema? Ne možemo. Promjena sistema dolazi u momenta kada se preuzme vlast i kada se na prvih nekoliko konferencija štampu kaže u kakvom je država problemu i već pripremljen, da kažemo, napred neki politički program gde će, da kažemo, otprilike, gde ćemo, na primjer, imati tog momenta, ako se to desi, a volio bi da se desi, dođe u nas, tog momenta će biti na njih 6 meseci centri socijalni rad u potpunosti desetkovani. Znači, bit će apsolutno zatvoreni i zbog trgovine decom, zbog otimačene dece, na primer, dajem primer jedan, gde ćemo imamo već spremljenu ekipu koja će bukvalno doleti u centra socijalni rad, pre svega da se otme, da se vidi gde je taj registar usvojene dece.
da se to preuzme, da to naša ekipa ljudi vidi zapravo šta se nalazi unutra, zato što napravimo od 2014. godine ili 2018. godine, nemojte me držati za reči, napravljen zakon da mogu deca da se daju na usvajanje van zemlje. A mi pre toga imamo mnogo, mnogo, stotine, stotine dece, hiljade dece koje su date na usvajanje preko. Dakle, tu sad imamo problem da imamo ko je zapravo potpisivo, a ministar zapravo potpisuje akte da dete može da ide, da se usvoji, da se da na usvajanje porodici koja je ovo je nekoj drugoj zemlji. Dakle, to su neke stvari koje apsolutno mi, po pitanju izvršitelja koji su apsolutno nelegalni, po pitanju, ne znam, po pitanju mnogih stvari koje su ovde apsolutno nelegalne, znači to će se automatski tog jutra kada svane oni više neće raditi i dok se sve ne ispita, znači da li je to legalno ili nije, izaće se u javnosti, reći se narodu, vidite, nelegalni su izvršitelji, apsolutno sva dobra koja su oteta narodu staviće se znači u proces rehabilitacije i vraćanja građanima. I eto, to su, da kažem, stvari koje su po meni ono jako bitne i jako zanimljive. Dakle, da ne govorimo o tome da će se apsolutno sva porodilišta staviti pod kompletan video nadzor, da će potpuno drugi način, drugo ruho, novo ruho načina ophođenja prema porodiljama, trudnicama, gde će porodilište nadgledati specijalna grupa ljudi, profesionalna grupa ljudi, gde ćemo čak i operacione sale stavljati kamere, znači apsolutno se ništa ne prepušta slučaju, jedino će majka koja ne žele da se snima njen porođaj, koji će biti potpuno potpuna diskrecija, morati da potpiše, pa sad ako neko njoj ukrade dete ili se ne znam nešto desi, da ono, otprilike ona sama snosi svoju odgovornost. Tako da ima tu mnogo, mnogo stvari koje smo mi to je čitav spisak, da ne govorim o tome da tog jutra kada budu osvano da će beogradski saobraćaj će biti u potpunosti besplatan za sve Beograđane. Iz jednog prostog razloga što ja kada sam radio na jednoj televiziji pre nekih možda 10 godina i dobio sam informaciju da, na primjer, država iz budžeta apsolutno plaća kompletne probleme GSP i da nema potrebe da se naplaćuje karta građanima. I mislim da će to biti, jer cijela ova priča se zapravo svodi da u svakom momentu i svakom segmentu naše svakodnevnice i društva želimo građanima da omogućimo da imaju što manje probleme i da ne razmišljaju tipa o tome da li će neko imati para za autobus, jer mi svi vrlo dobro znamo da se 10 ljudi nemaju kući para za hleba, kamoli za autobus. I da eto, to su neke, da kažem, sitne stvari koje su zapravo velike stvari koje mogu građanima, znači da parking, servis i ostalo, to će biti sklonjeno, znači da pauci i ostalo, to će biti nepostojeće. Znači tog momenta, što bi rekli Englezi, disappear, znači nestaće apsolutno te neke stvari. Dobro, nemojte tako, pauk ima pored ove maltretiranja, ali ima i neke koriste. Ima neke koriste, ali to ne mora da ide baš da za auto, za vaš džip, da morate platiti 25.000. I ne mora to baš da bude tako. Znate, vi hoćete da uvodite red, da niste dali mogućnost da neko funkcioniše u vašoj državi gde može da se uspostavi taj red. Znači, ja vas stavim vas u sobu gde može da stane 20 ljudi, ja vam uguram 50 i ovi 30 viška uzmem pa vam naplaćujem kaznu. To je ista priča. Znači, nema dovoljno parkinga u gradu, doviđenje prijatno. Znači, prosto, ili zatvorite grad sa svih strana, stavite parkinge na tim nekim granicama i ljudi neka koriste ili biciklo ili neka koriste autobus, znači da ne bismo pravili gužvu u gradu. Znači, dakle, imate drugo, da ne govorimo o isečenim stablima, da ne govorimo o Kalemegdanu koji će sada da bude apsolutno u onom donjem delu Kalemegdana gde Nebojšina kula će biti izgrađena zgrada, da ne govorimo o uništavanju ovoga grada od strane Vesića i ovih ostalih moralnih nakaza koje... Dobro, to znači da biste vi recimo srušili Beograd na vodi? A ne bi srušili, pa ne, mislim, prosto, nek stoji, nikakav problem nije. Ne fali ništa Beogradu na vodi, ali će se ono tipa srušiti i rušiti svaki sistem koji na svaki mogući način ruši, da kažem, neki naš beogradski poredak ili da kažemo Košutnjak oko sada što se grade neki hotel tamo van svake pameti, mislim, to su neke stvari. Jel biste zabranili abortus? Pod broj 1, da. Odgovorno tvrdim. Odgovorno tvrdim i to ću... Odgovorno tvrdim sad. Pitanje nekog tu etičkog stanja, da nemate opet pravo po zakonu nikome da zabrnite, da on izvrši na sebi bilo kakvu promenu, ali mislim da bismo to... Da kažem... Ne, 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 promena, nema pojma da promeni pola, ali kažem da taj neki, da kažem, integritet tela, znači da svako ima pravo da... Ne, svako ima pravo da odluči o sebi, znači da li hoće da izvrši abortus i da promeni pol. A opet sad imate u zakonu o zaštiti prava pacijenata, imate određene stvari koje apsolutno štite vaš telesni integritet, znači prosto vama... Međutim, sad imamo to se sad da kaže kad su vakcine u pitanju. Ja lično bi i trudio bi se svim mogućim silama da se taj najveći hrišćanski greh
da se nas provodi ovde, ali mislim da je to malo nemoguće. To je moje lično mišljenje. Reče čovjek koji malo pre meni reče da je nije nemoguće zatvoriti. Sve je moguće, ali ovo je sad vrlo škakljivo pitanje, vrlo osjetljivo pitanje, neće umešati babi i žabe. Dakle, prosto nešto, moje mišljenje da bi ja to... Znači, ako sam vas dobro razumio, najvažnije pitanje za opstanak Srbije, srpske nacije je nemoguće, a to da zamenimo jednu vlast je moguće. I to je bitno, a da recimo zabranimo abortuse koji su zapravo ključni za opstanak ovog naroda, to je nemoguće. Ne. Zato što šta? Treba da damo da... Mislim da se tu malo meša babe i žabe... Ne, dajde, dio me zanimati babe. Pa ne, malo se meša, malo mešate babe i žabe, malo je to sada. Upoređujete neke stvari koje su prvo vrlo škakljive, vrlo petosmislene, znači gde mora da sedi i doktor i psiholog, gde morate vi zapravo da imate jedno... To je moje lično mišljenje da bi ja zabranio svaki abortus, mislim, to je... Kod meni inače u kući... To je moje pitanje, zašto je škakljivo? Gledajte, mi ne živimo u vremenu, gospodine Čučadeću, vi kondome možete kupiti bilo gde. Sredstva za kontraceptivne sredstva su, znači, dovedena do nekog nivoa koje malte ne zamisli. Profilaksija je sjajna. I sad, posle svega toga, vi meni hoćete da kažete da onaj ko je svesno to radio, štiteći neki svoj, ali tako najčešće neću da nosim zbog neke svoje komocije i tako dalje, znači, vi zbog svog ličnog zadovoljstva ste u stanju da ubijete nekog, jer po zvaničnim svetskim statistikama, ja mislim da ste vi to pratili, ono što nas ovde lažu da je, ne znam, ono, umire se od COVID-a i tako dalje, budalaština, Amerikanci lično su rekli 1.800.000, to je američka zvanična statistika prošle godine, da je umrlo 1.000.000 Americi, ali oni stavljaju to pod sumnju, ali zato 46.000.000 ljudi godišnje umre od abortusa. I abortus je najveći uzročnik smrti na planeti. Najviše ljudi se ubije upravo abortusom. I sad vi meni spominjate o tome da je škakljivo to da neko zbog egocentričnosti i čistog egoizma ima pravo da uskrati život. Osim onog dela kada kažu, ne znam, ono, bolest i tako dalje, poštujem, ali to je do 3% na ukupno izvršene abortuse. Ja nisam rekao da to nije izvodljivo, ja sam rekao pre svega da postoje zakonski okviri koji sprečavaju da vi sutra donesete odluku da ne može da se radi abortus. Dakle, mi ovdje, ja nisam rekao da to 100% može ili 100% ne može. Zakon može da se promeni. Zakon može da se promeni, ali vi morate zaista, znači, da sednete s ljudima i da razgovarate o tome. Znači, za mene lično to je ubistvo. Ja bi prvi to, ali opet kažem, ne možete biti toliko totalitarni, ja kažete, ja sutra ne bi, ja kad dođem vlast, ne može da radite abortus. Mislim, za mene je to malo u ostalom, a sa druge strane, svako ima pravo da radi sa svojim životom šta hoće. Ali vi radite sa vašim životom. Ali abortusu vi ne radite sa vašim. Ali vi morate znati, znači, da se po zakonu, vi morate znati da se po zakonu plod do 7. meseca zove fetus. Jer znate za to? Da, ja znam da postoje... Znači, vi ubijate fetus, ne ubijate dete. Evo, mi smo imali 1000 puta problem sa nestalim bebama kada gledamo dokumentaciju, na primjer da se, evo, imali smo u bolnici jedan nesrećnik koji je uspeo, barem nešto, mislim, to je jedna njegova stvar koju on uspeo u aferi krađe bebe da uradi, snimio je direktora bolnice koji kaže da je za njih do samo porođaja da je plod bebe, da je fetus. I znači, sad vi imate čitav niz zakonskih problema ovde gde ne možete da, kako abortirate fetus, kako za mene dete koje, čim semena tečnost oplodi jajnu ćeliju, za mene to radila, u Moskvi je rađena ta studija na njihovom fakultetu bogoslovskom i koji ima veze sa tim biološkim stvarima, gde tog momenta Bog daje dušu plodu. Dakle, sad tu imate, morate da pitate i crkvu. Mislim, crkva sigurno će reći da to nije hrišćanski, da to, šta ćete vi kad neko dođe muslimanski vjeroispovesti? Kaže, ja ne pripadam uopšte vašem taboru, možda to po nekoj drugoj religiji možda... Vi hoćete da kažete da muslimani podržavaju abortus? Ne, daleko od toga. Daleko od toga. Ne, ali kažem, evo, mi smo srpsko pravoslavna zemlja, okej? Nijedna vera. Ne, ali vi morate da ispoštujete apsolutno sve segmente društva da biste takvu promenu doneli. Znači, ja verujem, ja ne kažem da je to nemoguće, ne kažem da se to neće desiti. Ja da se pitam, ja bi to zabranio. Dobro, ali se opet spada u njih 3%, ne znam zašto je... A ne, ali ne može... Zašto bi stalno, pa čekajte, a zašto bi stalno... A ne možemo biti totalitarni.
Ne možemo biti totalitarni, ne možemo reći, je super, ja sad imam celu ekipu koja ne dozvolja da, kad budemo došli na vlast, pa bit ćemo sprečiti abortus. Znači, ja znam da će tu biti pritisci iz Europske unije, da će tu biti pritisci iz hiljadu nekih ovaj, drugih centara moći koji nas apsolutno ne dotično diruju, ali... Pritisaka neće biti za ovo što pričate da možete da uradite, to je rešavanje problema u okviru ove socijalne službe. Ne može da bude zato što pitanje je zakonskih okvira i postupanja sa našom decom u našoj zemlji. Isto se odnosi na abortus, ali prosto ja mislim da to je stvarno pitanje, mislim, škakljivo u smislu, ja sam rekao svoje mišljenje, šta bi ja i kako bih ja to volio. Ne, hvala vam na tome, zato što... Znači, ja nemam problem da kažem da sam za uvođenje, apsolutno uvođenje ovaj kanabisa, znači, pod broj jedan kanabis, po mene bi tog jutra bi bio zakon već spreman, znači, da se ovaj uvede kanabis ovde, znači, kao sredstvo, kao medikament ili ne znam kako ga nazivaju. Zato što sam ja koristio kanabis od svog doktora u Kanadi, kontaktiram s ljudima koji imaju apsolutno najpozitivnije moguće iskustva, dakle, isto tako i za ove stvari. Mislim, to je opet pitanje neko koje morate sedeti pa da razgovarate. Ja bi uvek bio prvi, cela moja ekipa ljudi bi bila za to, znači da se ne dozvoli abortus. Iz hiljadu i jednog razloga. Kod mene u kući, pored slavske ikone, ja to mogu da fotografišem na pošaljem, pored slavske ikone mi stoji velika ikona Gospoda Isusa Hrista, na komu jednom uglu u ramu stoji ovakva ikona, gde Gospod Isus Hristos plače, kleče, drži fetus na rukama. Znači, za mene je to najveći mogući greh koji neko može da napravi. Dakle, ja ako bi iko bio prvi za to, ja bi bio ispred prvog ovaj, da se spreče abortus. Znači, da se to ne dozvoli, jer prosto između ostalog, ne samo ovde pitanje abortusa, ovde pitanje šta oni sve rade sa tim, da kažem, tom ubijenom decom. Dakle, to se koristi u razno razne eksperimentalne svrhe gde možemo naći u raznim segmentima i dermatologije i nema pojma drugih stvari, znači da se to koristi za lekove i za hranu i za pravljenje vakcina i nema pojma čega. Tako da, svakako sam da se to, ovo je apsolutno, ovo je da se zabrne. Ali, opet, to treba ljudi da se ne dogovore. Ali opet, imate taj stav i to je, da kažem, politički korektno, da kažete svoje mišljenje, ali ste za neku slobodu i dogovor i to hoćete da primenite, apsolutno, da date ljudima slobodu, ali im ne date slobodu kada pričate o vakcinama i o COVID. Ne dajem slobodu za to. Zašto? Ne dajem slobodu za vakcine. Ovde dajete im slobodu da odlučuju o nekome koji je nemoćan i da ubiju nemoćnu formu života. Ne, zamena teza. Ja sam rekao moj stav i ja sam rekao da bi ja to tako uradio. Ali ako ćemo oko odmah administrativnog dela, ako ćemo da sedimo, znači da odlučujemo svi, ja to moram druge kolege da pustim da kažu što svoje mišljenje. Dakle, ja lično sam za to da se to u potpunosti zaustavi, ali kad dođete, ne odlučite vi sami o tome. Znači, vi konsenzus nećete dobiti ako većina kolega misli da je to potpuno okej. Dakle, ja sam se već ugradio napred. Zamislite, dođe nas 50, odlučuje Vlada Republike Srbije, imate 26 ljudi koji jesu za abortus, a nas 24 nije. Dakle, šta sad onda, imamo ove intervju imamo pre 2-3 godine, odnosno pre godinu dana, vidi, pričao je jedno, a sad priča drugo. Dakle, moje lično mišljenje je, znači, da dolazite do toga da moj stav je da bi ja to sprečio, to uopšte ne bi dozvolio, zakonom bi zabranio abortus, e onda dođem ja sad na neku vlast ili neku opoziciju i onda vidi me ljudi tamo na TV-u kako dižemo ruke ili ne dižemo ruke da se to zaustavi ili ne, i da kažu, pa vidite, pa vi ste rekli da vi ste za to, gledajte, vi ste tamo u nekoj grupi ljudi koja je odlučila da je abortus legalan i da može da se radi. Dakle, apsolutno... Odlično, u čemu je razlika između toga i COVID-a? Zašto ne dopuštate ljudima da se vakcinišu? Pa ne svega, zato što COVID je nešto što... Ne, polako, opet mešamo babe i žabe. Ljudi koji lično mislim da kada bismo trebali da radimo nekakve studije, da bismo trebali da radimo nekakve ispitivanja na COVID vakcina. Znači, masa ljudi je to u svetu uradila, ustanovili smo da taj spike protein da pravi problem tromboza, ustanovili smo da se nalazi grafen oksid. Imate isto tako masu istraživanja koje će tvrde suprotno. Ne, nema takih istraživanja, žao mi je, ali nije. Pa, to su istraživanja koje se zasnivaju na laži. Za istraživanja koje... Možda se ove zasnivaju sad. Ne zasnivaju se, može da se... Rađeno je laboratorijski rad. Zašto mi nemamo ovde, kako se zove, zašto Svetska zdravstvena organizacija nije dozvolila
obdukcije ovde, zašto ne dozvoljava u cijelom svetu, zašto nisu preporučljive, a onda kao bojažljivo vlade svih naših država, ovi neće da rade obdukcije, pa naravno da se ne bi videlo o kakvom se toksinima radi i o kakvoj se nano biotehnologiji radi. Sad vi brkate babi žabe. Ne, brkate babi žabe. Pazite, vi sad pričate o tome da li će se raditi obdukcije ili ne. Vi na kraju imate, postoje preporuke, ili tako? Jer vi nemate nijedan zakon. Iako vi stalno pričate koji o tome... Koji zakon? Koji nema zakon? Nemate zakon o tome. Nigde zakonski nije doneto da je recimo zabranjeno vršenje abortusa u trajanju vanrednog stanja ili ne znam čega. Postoji preporuka da se to ne radi. To što neko sluša preporuku ili ne, to je druga stvar, to je opet lični izbor. Ja govorim o stavu vlade Republike Srbije. Je li donela zakon? Nije donela zakon, ali se slušao preporuka. Pa, vi onda pravite razliku između preporuke i zakona? Apsolutno, zašto se sluša preporuka kada je nama po zakonu iz člana 200, čini mi se da je obdukcija obavezna za svako lice, pa i za novorođenče da je obavezna. Zašto mi moramo slušamo Svetsku zdravstvenu organizaciju koja je privatna kompanija? Postavlja se pitanje lično, vi globalizujete, i to sam primetio u zadnjih nekoliko intervjua i to je jedno od pitanja koje me zanima. Slušam. Vi globalizujete neke stvari i hoćete da napravite paralelu, recimo, sad upravo što pričate. Vi kažete, oni su zabranili. Ne, nisu. Lični stav je onoga ko donosi odluku da li će se raditi obdukcija ili ne, da posluša preporuku ili ne posluša. Dobro, mi smo poslušali preporuku da se ne rade, tako. To je lični stav toga koji je to odlučio. Pa ne može lični stav da bude predsednika kad se radi ovde o nacionalnom interesu. Kako možete imati lični stav? Ne pričamo o predsedniku, pričamo o tom doktoru tamo koji treba da uradi ili nije treba da uradi indukcije. Ja konkretno pričam o Srbiji, pričam o stanju u Srbiji, da se samo fokusiramo na to ako nije problem. Drugo, ajmo dalje. Ja vam ponovo postavim pitanje kao za mostove. Sve i da izađete sa informacijom. Pa evo pogledajte alternativne medije. Imate gomilu alternativnih medija, gomilu doktora, gomilu likova koji su se pojavljivali, koji su bili za ovakav način lečenja, ovakav način terapije. Pa šta se to znači? Da li oni svi lažu, da li su svi plaćeni, da li su svi ludi? U sistemu. Kao što imamo i gomilu ljudi koja je izašla i bila je protiv toga. Mislim, zašto ste, to je ono moje pitanje, zašto ste, ne date tu slobodu izbora, znači neko hoće se vakciniše, dobro, to je tvoje pravo, vakciniše se. Neko neće, mi pričamo kada, na primer, hipotetički naša ekipa ljudi dođe na vlast. Zato smo počeli sa ovaj razgovor. Zašto je nedozvoljeno? Zato što prosto već ovog momenta ne mnogo, ne previše, nego previše informacije, previše dokaza da se ovde radi o prevari, da se ovde radi o nečemu što je apsolutno toksično. Znači, i ja kao neko ko bi sutra možda bio u Skupštini ili možda sutra bio u nekom ministarstvu, ja bi to zabranio. I ne bi uopšte to izbacio iz bilo kakvog mora ili nema pojma čega. Dakle, dovoljno je samo činjenica da vam neko drži bananu i kaže, majmune, hoćeš bananu, i ti kažeš, hoće, kaže, mora se vakcinišiš. Pa onda, sad, možeš da uđeš, ako si vakcinisan na koncert, ako nisi vakcinisan, ne možeš da uđeš na koncert. Dakle, to su sve neke stvari koje, što ja hiljadu puta rekao, ne treba, možete ne proučavamo da li virus postoji ili ne postoji, čim država na ovakav način se ophodi prema svojim građanima, za mene to toliko ponižavajuće i toliko jasno. Svima je jasno da je neko mazno dobro lovu za ovo. Apsolutno. I sad ja ne razumem cijelu ovu frku koja se pravi oko toga, vi kažete ko će da uđe na koncert ili neće. Opet je sloboda izbora. Ja ovde ne vidim da je neko rekao ja neću da idem na more zato što moram da, ne znam, se vakcinišem i radim testove. Ja vidim gomilu likova koji su kukali i jedva čekali da odu na more i da prime tu vakcinu ili bilo šta. Znate, i sad, zašto im ne date pravo? Neko hoće da lupa glavom u zid, pusti ga kad je lud, neko lupa glavom u zid. Ne, ja ne pričam o pojedincu koji hoće da se vakciniše, mene to ne zanima. Mene na globalnom nivou, kada je Srbija u pitanju, kad su u pitanju mere, i kad je u pitanju jedan globalistički i totalitarni stav vlade Republike Srbije, da ja pošto potom mene tera, pravim idiotom i budalom, da ja nisam dovoljno inteligentan da vidim koliko je taj virus smrtonosan, pa sad ja moram da se vakcinišem i kreću uslovljavanje i za našu decu i za nas odrasle. Ja o tome pričam. Znači, sutra kada dođem na vlast, COVID neće postojati, vakcina neće postojati. Za mene lično, samo dozvoli da završim, molim te, za mene lično svaka vakcina, apsolutno svaka vakcina, je projekat. Znači, to je moje lično mišljenje, na osnovu mojih istraživanja, čim oni uslovljavaju da ne može dete da upiše prvi razred osnovne škole ako nije vakcinisano, znači čim te država uslovljava za nešto, ona tu debelo nešto smrdi. Sa druge strane, pa toliko imamo slučajeva da su deca oboljevala od raznoraznih autoimunih bolesti i slične stvari nakon primanja tih vakcina. Ja sam pre 2,5 nedelje krstio na Kalemegdanu jedno dete koje je primilo MMR vakcinu koje do svoje 5. godine nije progovorilo.
Znači, prema tome, za mene lično, moj lični stav je da bi apsolutno sutra svaku vakcinu ukinuli. Zato što je za mene vakcinacija analogna tehnologija lečenja. Kao da ubacite u Airbus, najnoviji Airbus 350, gde su sve oni skrinovi, gde je sve kompjuter, da ubacite onaj kockasti aparat koji ima onu veštačku, ono kuglu, onaj veštački horizont, koji na svako truckanje aviona uradi ovako. Ubacite u 2021. godini taj aparat. Za mene je to i to su, zapravo nije to samo moj lični stav, to je stav ljudi koji se ozbiljno bave medicinom, koji za sebe imaju mnogo naučnih radova. Gledao sam njihove intervjue, gledao sam njihove izlaganje. Vakcinacija je analogna tehnologija lečenja ljudi. Dakle, pritom da je ovo cela prevara, da je prevara od variole vere pa nadalje, da isto bilo variola vera, isto imala 53 umrlo od variole vere. Od variole 53 ljudi umrlo. I onda kad krenete u rikvers da istražujete onaj musliman koji je došao, ne znam odakle, iz Mekije, Medine, kad su ljudi krenuli da istražuju da li je tamo bilo tih slučajeva tamo nije bilo. Znači, i onda je on došao ovde, onda su se 53 ljudi umrlo, zarazilo se i onda je ne znam koliko 12 milijarde, koliko imali Jugoslavija, svi se vakcinisali i od te vakcinacije, ja znam ljudi koji su mi pričali, koji su sada mater, ne znam koliko ljudi umrlo tih vakcina, a da ne pričamo o tome koliko ljudi oštećeno i deca oštećeno posle tih vakcina, to nigde nije smelo da se zusne da se kaže. Dakle, sve isto, samo njega nema. Znači, to je sve jedan tisti šablon i ne može niko da me ubedi da vakcina nije, kako se zove, da vakcina nije projekat. Svaka je vakcina projekat. Znači, to dolazi iz njihovih laboratorija, dolazi iz njihove kuhinja, od bolesne kuhinje, znači da svi moraju da se vakcinišu. Dobro, ali ja sad moram pitam kao jedan od tih šest inspektora što vas je pitao, dobro, to je lepo, to je vaš stav, tako, ali generalno, osim nekih snimaka s interneta koje smo svi manje više gledali, vi nekih ozbiljnih dokaza nemate. Kako nemamo? Zašto nemamo ozbiljnih dokaza? A za to što pričate? Kako nemamo ozbiljnih dokaza? Pa gde su? Pa ja sam je hilju puta na mom Facebooku objeljivao, meni je ugašen Facebook profil pre 2 meseca, permanentno. Svaki 4 sata ja sam bio blokiran. I onda moram za 2-4 sata dobijem sve dokumente. Kako nema? Kako nema dokaza, ima dokaza. Ma pitanje je sledeće. Evo sad smo ušli u priču koja je generalno, kako da kažemo, najlepša i najjeftinija zabava među Srbljima u zadnjih godinu dana i... Pa nije najjeftinije, ja sam neslažen sam. Jer moje pitanje je, okej, sami ste rekli, ajde da budemo opet da malo promo, da ozbiljimo, da konkretizujemo. Ajde, sve je bilo neozbiljno do sada. Opet kažem, sve na nivou interneta, Facebooka... Nije na nivou to, pa to je poenta priče što nije na nivou interneta. Žika je rekao da to nije rekao, mislim, gde se opet... Dakle, ako ćemo, ajmo ovako, evo prvo da krenemo od jedne te vrlo jeftine priče koja se zove hidroklorokvin. Hidroklorokvin je lek koji je, kao antimalari, koji je s početka priče bio povučen iz Galenike, bilo je samo 270-370 hiljada tablete bilo proizvedeno. I namjerno ga je Galenika povukla zato što iz Amerike smo dobili informacije, taj lek, znači da može da spreči širenje, odnosno oboljevanje od poznacima navoda COVID-a. Dakle, i sada, to dolazi iz Svetske zdravstvene organizacije, gde krenu da pričaju, kao što je, na primjer, ranitidin, šumeća tableta koju sam ja koristio za želac, je povučena kao kancerogena, a pre toga 50 godina se koristila... Sad ste vi otkrili Ameriku da farmakomafija, ne, sad ja vas pitam, dobro. Ne, nisam završio, ajmo polako. Dakle, samo do koje neozbiljnosti dolazimo? Dolazimo do toga da Anthony Fauci, koji je glavni tvorac svega ovoga, glavni igrač u celoj ovoj priči, gde iz Svetske zdravstvene organizacije, gde iz onog CDC-a krenula cela ta priča da je hidroklorokvin, da je loš. Pa je ona crnkinja izašla u Vašingtonu i rekla da je niko nije se razboleo, da imala je dijabetičare i ljude sa problemima sa srcem i slično, da dolazimo do studije iz 2012. godine, gde je lično Anthony Fauci pravio studiju hidroklorokvinu i rekao da je jedan od najboljih lekova na svetu. I ja tu studiju objavim sa njegovim potpisom. Znači, dam link iz američke njihovog ministarstva zdravlja. Kako smo mi onda došli od toga da je ovo neozbiljno? Dobro. Nije dobro. Imamo, kako se zove, jevrijskog doktora koji leče 6000 ljudi koji je bio ispitivan. Da, Vladimir Zelenski. Koji je bio ispitivan pred jevrijskim kongresom i tako dalje. Ali ja vas pitam ponovo, šta vi sad meni ovde pričate? Otkrivate rupu na saksiji da postoji farmakomafija koja lekove koji su dobri i efikasni i jeftini sklanjaju i sada ubacuju druge lekove koji su upitni. Pa mi to znamo da se to radi. Da, ali ovde nije poenta o tome. Pa zašto mi, sad ja nešto kažem. Jer znamo, recimo, imate sjajne antibiotike koji su sklonjeni zato što su jeftini, zato što su efikasni, zato što su fenomenalni i ubačeni su oni koji su loši. Mi to znamo. U svakom segmentu to postoji. I zašto se mi sada bavimo s time? Ne bavimo se time, mi se bavimo na vaše pitanje, da ste mi mene pitali da li je ovo... Niste mi dali da vam postavim pitanje, koje je vrlo po meni konkretno. Evo nam ide 1. septembar, deca nam polaze u školu.
Ja nikako da čujem. To je konkretan problem. Opet će terati tu decu, da nose maske. Neke psihopate će ih terati da na fizičko nose maske. Ajmo da se bavimo konkretnim problemom. Ovo je konkretan problem. A to, da li je neko hteo da se vakcineš ili ne, pa dajte mu da to bude njegovo pravo. Da li nije, to jeste njegovo pravo, ali zbog tog njegovog prava i pravljenja velikih brojki i slušanja mainstream medija kako ja, koji nisam vakcinisan, ugrožavam nekog ko je vakcinisan, ja prosto moram da se borim protiv glupih ljudi. Znači, najveća pretnja svetu je glup čovek. Za mene glup čovek, ne bih zaista nikoga da vređam, ali glupi čovek za mene koji meni kaže, znaš, ti ugrožavaš moje zdravlje zato što nisi vakcinisan. Pritom čovek nema ništa, niti je pročito jednu studiju o vakcinama, niti je bilo kakvo istraživanje radio po pitanju toga. To je poenta cele priče. S prethodne priče pričali smo o validnosti ovog o čemu ja pričam, a ne o tome da li farmakomafija ubacuje ili izbacuje neke lekove. Šta je validnost ove priče, da uozbiljimo temu, je zapravo dokaz, dokument, gde sam ja ne samo za to, nego za mnoge stvari rekao, znači dokumentovano pokazao. U najkrajnjem slučaju, COVID, SARS-CoV-2, odnosno COVID-19 je patent u Američkom zavodu za patente i ja sam objavio taj dokument i to ne može da niko da tvrdi, to neozbiljno. Se mi bavimo nekim, ne znam, nije neozbiljnim stvarima, pričamo o COVID-u, nemam pojma o čemu. Dakle, apsolutno, sad ovog momenta na mojoj Telegram grupi, poslednjih par meseci imate 25 miliona dokumenata, video snimaka lekara koji govore, svetski poznatih lekara koji govore da je ovo prevara i koji pokazuju dokumente da je ovo prevara. Znači, ovo nije, jer nije samo ovde pitanje korone, nije pitanje virusa, ovde pitanje novih mera i novih zakona koji će mene, vas ili našu decu da ugroze. Meni je to problem, ja se protiv toga borim. Znači, da će neko, jer svakome ću preporučiti da se ne vakciniše. Vakciniše se vakcinom koja je genska terapija, vakciniše se vakcinom za nepostojući virus. Dakle, izvolite, istražite. Znači, prosto on, ja ne vidim šta je problem. Ja po zakonu, po ustavu imam pravo da kažem ovo. Po ustavu imam pravo da se izjasnim. Nemo što niko da mi zabrani. Bez obzira što me hapse i zatvaraju pritvor, zato što sam rekao da su MMR vakcine toksične. Zašto samo za MMR vakcine ovog momenta imate milion nekih studija koje to na to pokazuju i ukazuju. Ne znam šta je problem. Dobro. 1. septembar. 1. septembar, roditelji, mislim da im je sada jasno da je ovde u pitanju, pod broj jedne, direktno ugrožavanje zdravlja dece. Kako ćete to da dokažete, evo sad, sve ovo što ste vi izneli, sve što ste rekli, je nešto što je, opet, kažem, ponavljam, na svim mogućim mrežama kruži i tako dalje. Ljudi se dele u dve kategorije, jedni kao ovi koji u to ne veruju i drugi kao neki drugi koji u to veruju. Znači, kako ćete vi, ja sam imao, evo, ja vam dam moj primjer, ja sam imao primjer na roditeljskom sastanku prošle godine kada je krenula priča, ja kažem, rekao, ja koliko čujem nastavnik fizičkog ih tera da nose maske, zašto? Da li možemo nešto da uradimo protiv toga? Deca se ugrožavaju, prosto je nenormalno da ti nosiš krpu preko glave, da ceo dan da dišeš, ja znam, u mom poslu se to nosi, ja znam koliko se ti znoviš ispod toga, koliko to pravi problema, koliko prodišeš kad je spustiš. Jednostavno, 30 roditelja, niko nije reagovao. Niko nije reagovao. I sad vi meni objasnite zašto je, opet se vraćamo na ovo, samo mi recite šta mi konkretno da uradimo, neka ste vi u pravu, neka je to spektakularna objava, ovo sve što ste nama ispričali sada, ali šta mi možemo konkretno da uradimo? Jer za neki dan dolazi na 1. septembar, deca kreću u školu, opet će ludaci koji se boje za sebe, za ne znam šta, za svoju platu, opet će da teraju tu decu. I stravične stvari, evo, izađite na ulicu, gledajte psihopate koji guraju malu decu u kolicima i stavljaju maske. Kako protiv toga da se borimo? To je možete, to je na globalnom, to je na globalnom nivou, ne možete vi, kako da kažem, to je globalni intelekt, ljudi su, ne možete vi nekome da, mi upravo i ove emisije postoje... A ko će vam izađe da vam blokira te mostove? Ma nije bitno, postoji mnogo ljudi, ovo ja pričam o manjini, manjina je prosto takva kakva je, nosi maske i plaši se. A ovde imate, pa ne jeste. Jer ovde kada pitate, radite anketu s ljudima zašto se vakcinisati, zato što hoću da imam more, zato što nemam pojma da padne. Znači, niko se ovde ne boji nikakvog virusa, to je poenta cele priče. Ali oni i dalje kapiraju, znači, da moraju da se vakcinišu i dalje kapiraju da ovde nešto mora.
Znači, vi podmoranje, vama država uporno ukazuje na to da vi niste normalni, da ste vi glupi, jer vi ne kapirate da ovde postoji nekakav smrtonosan virus i da možete nekoga da zarazite kao asimptomatični. Znači, da nemate nikakve simptome da zarazite nekog. To prvi put, to je moji prijatelji lekari, kažu mi se, prvi put u našoj, da kažemo, životnoj, njihovoj, kako se to kaže, sam engleska reč mi dolazi na pamet. Da, što ćemo prevesti. U njihovom ovom, kako se zove, radnom iskustvu, dugogodišnjom dolazite do toga da asimptomatičan čovjek može da zarazi nekoga ko je takođe asimptomatičan. Znači, prosto, kako ja neko koji sam zdrav mogu tebe bez ijedno, kada ono što je osnovno i sami ste doktor, znate, znači, da se gleda krvna slika i da se gleda, kako se zove, stanje pacijenta. Mislim, šta, ne razumem. Ima... Ovo, gledaj se još po nešto skrpiti. Pa dobro, ali kažem, evo sad sam ja asimptomatičan, krvna slika mi je u redu, sve mi je u redu i vi mene targetirate da ja mogu nekoga da zarazim. Mislim, što tako ne targetirate mene koji, ono, tipali neke porodice koje su, ne znam, da će možda sledeći mjesec da bankrotiraju pa da im država uplati po 3000 evra i mami i tati, na primjer, na račun. Oni su, ono, isto asimptomatični, oni sad super dobro imaju para, možda za dva mjeseca ne budu imali para, pošto država kad već daje injection, što ne daje finansijski injection, što vi sad ne prejudicirate da neko može da bankrotira za dva meseca, a ne da prejudicirate da ću ja nekoga da zarazim sa nepostojećim virusom narednih mjesec dana. Mislim, za mene to je potpuno... Kako da bankrotirate u zemlji koja je ekonomski tik? Nebitno, dajem potpuno jedan banalan primjer, znači ne bavim se dubinom da li... Znači, nemoguće u Srbiji bankrotirati... A sad, da li je moguće, nemoguće, ali prosto dajem jedan banalan primjer i poređenje da mislim da me neko pravi budalu. Znači, ako sam vas dobro razumio, nemate rešenje za decu koje sad pozvu u školu ili nemate neki savjet? Ne mogu da imam ja rešenje zato što to pitanje njihovih roditelja. Ne mogu ja da idem nikome da ubrizgavam informaciju, istinu u glavu. Kada njihov mozak nije u stanju da prepozna, da rasazna šta je istina, šta je laž. Mislim, to prosto, što kažu, u ratu ginu samo oni koji su glupi i oni koji se plaše. Mislim, prosto, najviše oni koji su glupi ginu u ratu. Ja ne mogu nekome, evo sad imate ljude koji su vakcinisali decu onim najgorim vakcinama u 12. godini života. Dakle, mi svi znamo šta su te vakcine i da će doći do pojavljivanja neke bolesti koje nikad niste imali, da dolazi do steriliteta. Ja sam 1000 puta rekao ovi koji drugari, moji muškarci koji su radili, koji su primili vakcine, pridu da vade antitela, kažemo, radite i to radite spermogram, a ne antitela. Dakle, prosto neke stvari su veoma jasne. To, šta je glup čovek? Pa evo Morgan Freeman je skoro objašnjavao to. Glup je čovek koji ne želi, koji vidi ispred sebe istinu, a ne želi da ukapira, znači ne želi da je prihvati kao takvo, nego želi da ostane i dalje da živi u laži. To je za mene glup čovek. I to je upravo ta ekipa, nomenklatura naših građana koji se idu da se vakcinišu neverovatnim toksinima, znači sami sebi ugrožavaju zdravlje, samo da bi otišli u Egipat ili na Grčku na more. Pa mislim, ti ne da si glup. Dobro, recimo sa ljudima, recimo, imate posebnu kategoriju koja se ne bi vakcinisala, ali prosto ih je poslodavac u ceni za tim. Opet idemo na isto, opet se vraćamo na isto. A sve pitanje je vašeg izbora. Ja, po cenu života, se ne bi vakcinisao, niti moja porodica. Ja sam srećan što moja porodica isto misli kao i ja. I ekipa ljudi s kojom se ja družim, s kojom sarađujem, apsolutno smo isto mišljenici. Dakle, prosto, sa druge strane, razumem da neko ko ima troje dece kući, ko je samohrani otac ili samohrana majka s dvoje, troje dece, da će morati da podlegne takvim stvarima, ali upravo se radi o tome da ovi alternativni mediji, da mi koji možemo, imamo priliku da kažemo šta je, da ukažemo, ne, ja nisam došao danas ovde da kažem, znate, ovo je laž, vi morate da verujete, ne. Ja sam danas ovde da odgovorim na pitanje i da kažem svoje mišljenje. E sad, kome se to dopada, idem na tu varijantu influensa, znači da mogu druge da podstaknem, da razmišljaju, da mogu druge da podstaknem, isto kada sam radio u poslednjih godina vezano za trgovinu bebama, dok nisam tu prvu konferenciju za štampu napravio, dok nisam izašao u stotini intervjua kako domaćih i tako strani da ukažem na to da se to dešava, a onda sam počeo da dobijam pozive iz bolnica, znači da ljudi već sumnjuju kad im se dete ne donese na podu i slično. Dakle, opet sam neki influence izvršio na moju zemlju da pokušamo da spasimo tu decu, znači da se ne lažira njihova smrt i da se ta deca ne otimaju, da se ne kradu od roditelja. Isto imamo i za koronu. Rekao sam s početka priče zašto sam pokrenuo ovu priču i zašto dajem sebi za pravo i hoću da pričam o tome. Iz jednog prostora razloga što mi je svaki život apsolutno dragocen. I u Ustavu Republike Srbije piše, mislim u prvom članu, da je život neprikosnoven. I mi smo dužni moralno i etički i kako god drugačije
da govorimo o tome javno, da pričamo, da postičemo ljude, da čitaju i da se informišu. To je poenta cijele ove priče ovog intervjua. Sve ovo što ne veruje, ja razumem da me neko kaže ti si antivakser, ti si ona sve, ja to prihvatam, možemo pričati šta hoćeš. Ali sve što sam ti rekao, potkrepio sam dokumentima ili videom nekim, isto tako što sam našao morgilone u maskama koje sam dobio od Kineza, kupio sam ovaj mikroskop preko Amazona, priključio na kompjuter i pokazao na taj video ne znam koliko je miliona pregleda. Dakle, eto dokaza, eto da to nije uopšte priča smešna, da to nije ono mlata, zamlata priča, ono dajte narodu leba i gara. Dobro, šta su ti morgiloni? Ja vidim pa, da to nije, zapravo niko ne zna da objasni. Niko ne zna, živi organizmi za koje niko neće, nije na laboratoriju ne prihvata da ih ispiti, da kažu tačno šta je. Eto, to su morgiloni. Znamo samo da se zovu morgiloni, znamo da su... Ja znam, bilo ispitivanje, ja sam čitao, bilo raznih ispitivanja. Ispitivanje bilo, ali ne mogu da ustanove šta je. Ne mogu da ustanove da šta je, ne da neće niko da... U pitanju je to ono što je DARPA radila, američki deo, onog, jedan deo ministarstva odbrane u Americi, oni su pravili zapravo te organizme, žive organizme, koji su ono nano, koji se nalaze na vrhovima PCR testova, oni štapići koji se nalaze u maskama, koji funkcionišu po principu kada se pravi kondenzacija, pa onda iz toga proizilaze da oni namjerno sada upravo pucaju na to da mi nosimo maske 24 sata, jer kroz tu masku pravimo disanje kondenzaciju i onda se oni... Meni čak jedna žena iz Makedonije, njen muž ima problem sa tim, otvara se živa rana i odatle se pojavljuju ta vlakna, ti morgiloni koje ona stavlja, bukvalno ih čuva. I pokazivala mi video, bili smo čak i uživo na tom video pozivu, gde mi je rekla da se oni u tim kesama, da se bukvalno šire, da im rastu kraci i ostalo. Dakle, previše morbidna ova priča i previše zahtjeva, kao što sam malo preko, da ljudi to ispituju. I dakle, da ne odbacuju pošto potoka neko kaže da maske nisu zdrave. Manje više što maske nisu zdrave, to je profesorka Milalečković rekla lepo šta se dešava sa dečijim mozgom kada nema dovoljno kiselnika. U najkrajnjem slučaju svaka ćelija koja nema dovoljno kiselnika pretvara se u ćeliju raka. Mislim, to su doktori rekli, to nisam ja izmislio. Tako da, nije to priča, eto, nemamo šta da pričamo, pa sad furamo tu priču, neću masku, neću vakcinu. Ja neću vakcinu iz dogazlova što je to otrov, kraj priče. Dobro, ne pretvara se baš svaka ćelija koja nema kiselnika u tonusku ćeliju, ali... Dobro, tako je doktor, jedna rekla, ja ga samo... Citiram da ćelija koja nema dovoljno kiselnika da se u jednom određenom momentu pretvara u ćeliju raka. Dakle, imamo problem i sa Wi-Fi-em i sa ostalim mrežama gde zaista se ljudi razboljevaju koji su konstantno izloženi tim zracima. Mislim, to je opet nema kiselnika. Šta je 5G? To smo li prilike hiljadu puta čujemo. Kada se odvrne 5G, kiselnik ne može da se vezuje za hemoglobin, odnosno hemoglobin za kiselnik i zato dolazi da ljudi padaju nesvest, da nema dovoljno kiselnika u plućima. To je bilo ono padanje u Wuhanu. Ne zbog virusa, nego zato što on, tada je taj grad bio prvi koji, mislim, i dan danas je prvi grad u svetu koji je jedini kompletan pod 5G mrežom, dakle, to nije nikakva teorija zavere, to je prosto, ono, stvar koja je apsolutno poznata i koju su stručni ljudi rekli. Znači, 5G mreže nije to baš da su oni ekskluzivni, niti je priča da je kod nas uvedena prva i tako dalje, postoji to po Evropi. Ne, nisam rekao kod nas, pričam samo za Wuhan, kažem, ne znam gde je Evropi. Postoji to po Evropi, postoje mreže, znači određeni gradovi u Evropi, Italije, ne znam, Holandije i tako dalje. Nije to baš toliko mistika koliko se ovde predstavlja i koliko... Pa nije mistika, nego je prosto štetno. Nema tu mistika. Pa, objektivno štetno je ovo što sedite pored cilice i ona zrači. Ne, ali okej, ali evo, isto pričujemo za osiromašeni uranijum. Što ovi NATO, ovi NATO kurvici, NATO kurvari, ovi što izlaze i kažu da, koji pripadaju tim nekim nevladanim organizacijama, koji kažu da osiromašeni uranijum, da to uopšte nije toliko štetno. Da ja kažem, okej, aj napravimo čokolane bananice ili sladolede sa česticama uranijuma, pa dajte svoje deci neka jedu, pa vidite šta će biti za 3 meseca. Tako da, mislim, to isto i sa 5G. Koje, mislim, ljudi su rađena je studija, ne, to ne, hiljadu, ja sam mogu imati 4-5 ozbiljnih studija za 5G, mislim, ono, u PDF-u. I ubiljio sam ih javno. Da li mi danas koristimo, odnosno, da li vi danas u svojoj političkoj borbi koristite koronu kao način smene vlasti? I da li ona postaje zapravo light motiv u toj borbi, borbi protiv, kako ste rekli, sistema, ali koliko sam vas ja razumeo, ipak bi to možda pravilnije bilo režima. Apsolutno, apsolutno ne. Prosto ovo je nešto što se tiče apsolutno nacionalnog interesa i nacionalnog zdravlja. Dakle, svakog momenta kada mogu da kažem da je nešto loše, da nešto nije zdravo, ja ću to svakom momentu reći. Korona ne može da sruši vlast, može samo krizni štab, eventualno par njih gore da odgovaraju koji su gurali ovu priču. Dakle,
svi ovi ostali po lancu komande odgovaraće za mnogo, ne mogu kažem gore stvari, za mene je korona na internetu najgora stvar i vakcina je za mene najgora stvar, ali neće samo biti tu korona, da kažem, segment koji će da sruši vlast, ima ovde hiljadu nekih segmenta. Znači, naša deca su se otimali iz porodilišta, učestvovali su i dan danas učestvuju mnoga ministarstva, ugledni doktori, babice, policija učestvuje u trgovini decom, znači preko tih baza podataka, matični brojeve, slično, meni korona samo ovog momenta mi je, da kažem, bitna iz jednog prostog razloga što želim da, apsolutno želim da spasim ljudima život i da prosto samo postakam ljude da razmišljaju, da prosto da proveravaju celu tu informaciju i činjenicu. Ja moram da vas pitam, ono što mene interesuje, to je, vi tvrdite da je korona trenutno najveći problem u Srbiji. Da, u svijetu. Ja tvrdim da je to samo za zamazivanje očiju za ono što nam se sprema. Pa to je to, to je sve jedna stvar. Pa dobro, to je sve jedna stvar. Trenutno najveći problem u Srbiji je ekologije. I ono što nam, niko neće da priča o tome kako se naše vode truju, kako se truje naš vazduh. Vi već sada u situaciji kada vazduh vidite, imate ove smeške, ali tako, kao kontroler vazduha koji pokažu žuti vazduh, a vi ga vidite. Kao da je vazduh, da je dobar, pojavi se onaj žuti kao smiley već, kako se to zove, a vi vidite vazduh u određenom delu grada. Tako da, i to nam je da li mi sad imamo, i to nam je da li mi imamo važniji problem, koliko je bitan ta korona, ali opet vam kažem, ko hoće da se vakciniše, njegovo je pravo da to radi isto kao i ovog drugog koji to neće. Ali opet se vraćamo na isto... Ali mi moramo da pijemo vodu koju sada trenutno nam... Ne, ekologija broj 1, deca, ekologija broj 1, samo su se dohvatili ove teme zato što je aktuelna. Ono što takođe, evo i sada ću to da kažem, ono što će biti prepoznatljivo za mene lično kad su u pitanju mini hidroelektrana, biće kramp. Jer ću ja apsolutno s početka kampanje nositi kramp sa sobom i pozvati sve građane, znači kada budemo uspostavili gore nešto i budemo došli do nekog levela, da ćemo apsolutno svi krampom razbiti svaku mini hidroelektranu. Smatram da je to za mene jedan satanizam prema prirodi, da je to jedan ekocid, da neko, nešto što je priroda, majka priroda dala, što je Bog dao, da vi reku, gde su se naša deca igrala, koja ima svoju neku ulogu u flori i fauni, da vi to stavljate u cev, zarad toga da biste imali, da ne kažem kako struja. Dakle, prosto, to je vrlo jednostavno i što se meni tiče bi svaku hidroelektranu polupao. To se rešava upravo tako kako ste rekli, to drugačije nije veliki problem, ali imamo drugi problem, a to je da sada imamo firme koje su ušle u Srbiju, koje vrše ispitivanja, koje su većinski delom kineske, tako je, ali tu su i neke druge države mešane, koje rade ispitivanja, recimo, konkretno, znači, na vodotokovima, imamo jednu reku koja je presušila, prostor je bušena tamo kod izvora, da je pomeren izvor, izvorište te vode, skrenut, gde sad rudnik se napaja tom rečnicom koja je skrenuta u Lazarevu pećinu i tako dalje. Znači imamo bukvalno Srbiju koja, kada pogledate mapu firmi koje su došle, koje vrše istraživanje, bukvalno je okružena raznoraznim monstrovima koji se zezaju sa našom vodom, prvenstveno, a onda zagađivanjem tla. To je sve nešto što čeka buduća nova lica u srpskoj politici. Ja nemam kompromis prema tome, ja uopšte izlišno je razgovarati o tome šta bi ja uradio lično ja, ako ovo što neko me pita, ali pošto ja taj, da kažem, ulazim u politiku, tog jutra će apsolutno sve... Evo, ja sam, na primjer, sa ljudima u Smederevu sam razgovarao, skoro sam bio i pričali su mi za Železaru, pričali su mi... kakvi su problemi kod njihove dece, da svako treće dete ima problem sa astmom, sa disanim putima. Moramo da znamo da Kinezi su mnogo novca dali našoj vlasti, da naša vlast štiti Kineza. Čak je bio jedan prilog da jedan čovjek ne može da priđe svoje njive zato što je na putu do njegove njive je zapravo neko kinesko zemljište, da su oni stavili neka kamenje, ne dozvoljavaju seljaku da priđe svoje njive, između ostalog. I kada su pozvali policiju, kada su podigli krivičnu prijavu protiv tog Kineza tamo, oni su i dalje bili bezobrazni, zajedno sa tužilaštvom i sa policijom, i nisu htjeli uopšte da reaguju, do dan danas ta čovjek ne može da priđe svoje njive. Dakle, Kinezi su ovde zaštićeni kao beli medved, ja sam uvek govorio da su Kinezi najveće zlo u svetu, jer tamo gde oni uđu, prvo što se uništava priroda, što se uništava ljudsko zdravlje, evo sad imamo ovo gore, ne mogu da sjetim kako se zove kompanija koja treba da pravi baterije gore, to negde gore, koji je deo Srbije, mislim da je gore Timočka krajina negde, ne mogu da se sjetim tačno, koja treba da pravi baterije, one litijumske,
I gde treba, zapravo su oni već stavili neki tamo, neku bušotinu i proveravali nešto oko te bušotine u prečniku od 2 metra, apsolutno je sve, ovaj... Znači, to Rio Tinto je iskupavanje koji su rađeni dole... Ovaj, da, ali ovo je još jedna firma, i još jedna firma je... Rio Tinto Rio Sava, to je čerka firma, ona radi... Kako se zove? Rio Sava, oni kopaju... Mislim da se drugačije zove, radi ona je rudnik što hoće da prave, da li je gore negde kod Loznice, čini mi se, ili... Loznice? Kod Loznice, nije Timočka krajina, znači Loznice gore. Dakle, pratio sam sve to i vidio sam te ljudi gore da su se skupili, da to je ozbiljno velika erija gde je trebalo da dođe ta njihova fabrika i to. I onda su stručnici došli i rekli da je to apsolutno neprihvatljivo zbog ekologije, zbog zdravlja ljudi, ali opet naša država, Ana Brnabić i Aleksandar Vučić, kažu da je to sasvim okej. I to je to, gde, ovaj, gde imate stručnike koji dođe i kažu da to ne može, onda dođe politički i kaže ne, to je super, evo mi garantujemo, pazite bi Brnabićka garantuje zdravlje ili Aleksandar Vučić zdravlje ovaj, i bezbednost dece i naroda, mislim, ja vidi ono, dijareja, retka dijareja. Tako da, ovaj, apsolutno sam za to i to bez daljeg, da će to sve biti apsolutno obustavljeno. Mislim, to već ako se bavim ekologijom, pa mislim, svaki normalan čovjek koji bi došao, normalan koji nije potkupljen i koji je čestit i pošten i hoće da vodi u državu, a naravno da će da ih izbaci napolje nogom u dupe. I ja bi to s takvim zadovoljstvom radio, ne mogu da ti opišem. Kažite nam za kraj ono što naši gledalci zanima i mene lično, da li se negde pomoklo posle toliko borbe i toliko muke, da li smo uspeli da napravimo neki pomak u zaštiti dece, u zaštiti beba, da li se smanjio broj dece koje se ukrade u Srbiji, koje se tako bezočno transportuje preko granice i svašta da ne vozi? Nažalost ne. Možda smo spasili neki život sa ovim našim pričama, našim emisijama, našim intervjuima. Možda su ove intervjue došle, ne možda, nego sigurno do nekih budućih majki, odnosno sada već majki, koje su možda uspjele da prepoznaju mogućnost i eventualnu prevaru da im se saopšte da im je dete umrlo ili da ih pripremaju da će dete da im umre. Iza trgovine decom stoji država. Stoje državne institucije, mi smo to dokazali, mi smo to javno pokazali te dokumente. Dok mi ne dođemo gore, dok mi ne budemo mogli da odlučujemo o nekim stvarima, mislim da nećemo ošte sprečiti ovaj trgovinu decom. Tako da, ono što najviše zapravo i boli i peče celova priča, to je da ste vi dali apsolutno sve dokaze o trgovini decom, da ste vi dali apsolutno sva dokumenta, da ste dali sva svedočenja, da ste dokazali da je zakon o nestalim bebama, da je potpuna prevara, zakon koji nema istragu i nema krivičnu odgovornost, da ste dali sve moguće informacije, podatke državi, da se to dešava, da to nije stalo, i da do dan danas, evo posle, evo ja mogu da kažem, udruženje Roditelja nestalih beba Srbije postoji od 2013. godine. 5 godina pre toga se pričalo o tome, postojale su krivične prijave. Imamo 6 godina komisiju koja prstom nije mrdnula, koja nas apsolutno laže da nešto radi. I evo i sad u 2021. godini nemamo nijednu pravosnažnu presudu za trgovinu decom. Ona ne sme da se donese. I ona nikada neće biti donešena. Zato što oni nama kažu da se sve ovo naše zasniva na pretpostavkama i da se zasniva na nekim teorijama zavere i nemam pojma ni ja čemu. E sad postavljam pitanje, kad se bude pojavilo neko dete koje smo mi pronašli, pa kad budemo krenuli unazad da proveravamo kako je to dete došlo do tih roditelja koji su ga navodno usvojili, kako je to dete prethodno proglašeno preminulim, pa kako je to, ko je učestvovao u tome, možda tada dođemo do nekih saznanja i potaka, ali ja verujem da će i tada u tom sudskom procesu koji će biti možda krucijalan za sve ovo, da zapravo država stoji iza ovoga, da će tada biti jedna ozbiljna opstrukcija, pretnje, hapšenje i ostalo, ali generalno mene lično to ne zanima, ja se ne bojim apsolutno nikoga, ja se Boga bojim i kako ću pred Boga izaći, to mi je najbitnije. Tako da generalno na kraju cele priče država je korporacija koja apsolutno vaš život i život vašeg deteta ne zanima. Ta korporacija radi protiv vas, ta korporacija radi protiv naše dece. Nemoguće je da toliko novaca imamo da dajemo 2 miliona za Notre Dame, da dajemo Miletu Dodiku milion, da dajemo Kurti Murti milion, a da se naše deca leče od 10 meseca. Mi građani međusobno moramo da se organizujemo da bismo spasili život nekom detetu. Previše deca umrlo zbog njih, a vi dalje za njih glasate.
previše dece bolesno, previše dece umrlo, a vi dalje komentarišete na društvenim mrežama šta je ko izjavio, da li treba da ušte dovojite pitanje da li neko treba od njih da bude na vlasti ili ne. Trenutno ova nomenklatura ljudi koja je na vlasti, prethodna nomenklatura koja je bila na vlasti, ona tamo, to su ljudi koji nama ne žele dobro i to su ljudi, mi građani moramo sami da preuzmemo vlast, da preuzmemo u svoje ruke celo ovu državu. I zato ušte ne dozvoljavam i ne prihvatam, ne zato što to mene nešto peče ili boli, ali ne prihvatam da mi neko kaže da nešto ne može, ne prihvatam zato što ja znam da to može, ja osjećam da to može, ali ovde problem upravo tih službi koje su napravile zapravo taj razdor između nas u narodu, gde ja koji živim u Kanadi priča se da tamo prodajem decu i da imam neke silne milione da stoje neko iza mene, gde na primjer za masu ljudi ovde od Damjana Kneževića, Jovane Stojković, monaha Antonija, ne znam koga već, ko se već tu sve, koga sam upoznao tih ljudi, da za svakoga mi nijemo neku priču sa čarši da radi za državu, da radi za ono za ovo i onda tu dolaze od tih podela. Te podele su upravo nas i napravljena podele na Srbe i Hrvate, na muslimane i hrišćane i ostalo i upravo su te podele zapravo onaj glavni segment pravljenja ratova i pravljenja totalno haos u jednoj zemlji i jednom području. Tako da, ali opet sa druge strane, ja sam neko ko zaista vrlo transparentno učestvuje u javnom životu i neko ko apsolutno odgovara na sva pitanja koja mi se postave, ne krijem ništa, uvek idem na otvorene karte i idem na tu varijantu da će to ljudima to da se svi, da će ljudi glasati za mene ili za moje kolege koje pokušavaju da otmu ovu državu i da je vrate narodu. Znači, ovo je naša država, mi drugo nemamo.